Poruči Ljubotu nešto, ej. Hala. Ljubo, ozdravi. Svrdlo, treba se hladiti. Da se bušio. On sad više nije Turak, nego Ata Turak. Imaš još kakvu poruku? Neka ozdravi što prije. Šta i to snima, Ko je? Gdje ti je zvijezda? Daj mu zvijezdu napisati. Daj mu zvijezdu napisati. Ne moram se zagnjeti. Zašto? Ne čujem te, ja sam previsok, ne čujem te. Ne čujem te, dobro pa Kako je jak? Zlipa trudja. Ajde, i šta još poručuješ Ljubotu? Da lansira raketu ili? A ne, to moram otvorno ispričati, nema to. Šta, do prvog prstena i kad se prsten užari, to paše tvojoj kari. Ćao! Pravi ovaj divka za Gurek pravi! Dobro, ajde. Thank you! Merci beaucoup, mon chéri. Kome? Jedini mogu. Šta, Ljilja Jokić? Ja sam pozirao, gledaj. Gol. Gol, da, normalno. Šta, vol? A ne može ona vidjeti kurac kako izgleda unutra. Ovo, kad je zatvoren. Mora ga okrenuti. Kaže, daj malo neka bude duži. Ja govorim, ne mogu, a navuči, a ti navuči. Ne. I šta se ukovaraš u pošteniju pa vam je donio? Ko? Je, boga mi, navukla jedno 2 puta. Kaže, pa šta se ovo mrežica navlači? Nije to mrežica, jebote. Okreni kao da je. I?